Mi smo u obavezi da te zelene površine koje su ostale pored trotoara i pored tih novo asfaltiranih ulica da uredimo. Dakle, tu će ići sadnje drvoreda, mi ćemo jedan deo te sadnje raditi negde polovinom novembra. Raspisali smo tender, očekujemo da do onda stignu sadnice i radi se o 410 stabala i negde oko 2700 raznoraznog žbunja, ukrasnog žbunja u raznim bojama, vidjet ćete kako će to lepo izgledati. I to je vrednost negde oko 1.700.000 dinara. To radimo mi iz naših sredstava i normalno mi kao izvođači radova, a postoji jedan drugi projekat koji je vezan za jednim delom za pošumljavanje i rade ga zajedničke, dakle, projekat Republike, naše lokalne samouprave i nas. Nadam se da ćemo mi biti izvođači radova i tu se radi opet o nekih 400-410 stabala u ovom potezu, dakle, ovaj deo Pazarski ke gde smo sada, onaj drugi deo dole Tijebarski. Radi se jedan drvored iznad kupališta, dakle nastavlja se kej na više. I radi se, to je novo i lepo i to je tek, ja se nadam, početak. Radi se reka Rogoz od rasadnika do auto motosaveza, dakle tu ide također jedan lepi drvored. A kažem, nadam se da je početak, verujem da makar po obećanjima gradonačelnika je tako, a ja ipak mislim da on drži svoju reč, da se u narednim godinama i tamo uradi popločavanje i sređivanje tokea, da se napravi jedno lepo šetalište, da i ljudi iz tog dela grada imaju gde da borave, da se uradi rasveta, tako da, eto, za sada krećemo sa tim drvoredima i bit će jedan deo, će ići pošumljavanje, ne znam u tom delu koliko je stabala, ali svakako ono što ćemo mi raditi je preko 800-820-30 stabala koja će se nova nasaditi i u tom pošumljavanju ide nekoliko hiljada, tako da, eto, radimo sve na očuvanju životne sredine. Nismo mi baš oni koji samo seku i uhvate testere i prave krvoproliće, daleko od toga. Prošle godine je sličan broj stabala nasadjen, negde oko 850 koliko je bilo, tako da, u stvari, namera nam je da, kako beše, ono, svuda gde dobro mesto vidiš ti drvo posadi, verovatno ćemo i naredne godine na nekim lokacijama raditi, tako da činimo sve da nam, eto, vazduh bude čistiji, a grad nekako lepši.